Dobri ljudi, dobrodošli u razvlačenje Red televizija. Kao što vidite, proširili smo se malo, dodali smo nove članove ovom jutru da dobijemo neku novu energiju. Devojke, dobrodošle. Natalija i Marijana sa nama. Tako je. Ste dobro? Natalija i Marijana. Da, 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 kažem, jeste dobro? Jesmo. Ok. Znači, doći do reči. Nikada. Dobro si rekla. To svi kažu. Tačno se vidi da je radijski voditelj. Odmah je bilo, hoću mi doći do reči. Ja je rekla, dobro jutro, Natalija i Marijana, sad hoću mi doći do reči ovdje. Sad razmišljam, sam nas je pet voditelja. Ne brini, ja ću prepustiti. Ništa ne se, ja ću kada odrijevam. Ne brini, mi nismo voditelji. E, mi smo samo... Lepše zlato u životu. Stvarno da, hvala puno. Eto da znate, svi koji gledate da lepše izgledaju. Ja moram da pohvalim naziv emisije. Razvlačenje. Dobro, razvlačenje. Super, super vam je, zaista. Lepo se razvlačite. Ovo ti je totalna koncentracija nebitnih informacija na jednom mjestu. Dobro, osim u ovom slučaju sada, devojke su došle jednim gledim povodom, sad ćemo čuti svašta nešto zanimljivo. Ekipa, možemo kažemo novosti, jel tako? Tako je, da. Da, novosti, portal, novine, radio, sve što ima veze s novostima. Da ne bi ja mnogo to, ćeš da, evo, dođi do reči. Preuzmi kormilo, sve objasni, radite neke zanimljive stvari sad u posljednje vrijeme, krenuli ste neke podcaste i tako dalje. Dakle, prema posljednjim informacijama čitajte samo Provjereno na portalu novosti.rs i na YouTube kanalu, imate mnogo čega da vidite. Pustite joj regler. Zahvaljujući ovim veli... Dobro? Tebi ne treba papir. Ne treba papir, ne treba ništa. Dakle, ovdje smo da kažemo, da se uklopimo ovu vašu temu online. Svega. Može, da. Pošto je sad jako aktuelno i podcasti, youtuberi su tu stvarno in, da kažem, i mnogo su dobri, mnogo dobro rade posao. Čak i od nas voditelja koji smo godinama ovdje, mnogo bolje radi Filip ovu reportažu što ste vidjeli nego što bi ja ikada uradila. Ajte, ali to je stvarno tako, jeste, zato što si prirodan i to je definitivno to. Mi smo samo pokušali sve što je u nama da iznesemo sad i na YouTube i na online platformu novosti.rs. Marijanin video, moj video, ugošćujemo, pomozi mi, molim. Ugošćujemo, da. Dovodimo zanimljive goste. Dovodimo zanimljive goste, hvala ti, previše rano. Isto, da, kad mi zabodem tako, onda samo nađem. Pričamo o tome, podcast sa Natalijom, konkretno mogu da kažem o tome, dovodim pevače, goste, muzičare, umetnike koji imaju nešto da kažu, a da opet nije samo puka televizija i ono, znaš, strogo uštobljeno sve, što vidim da kod vas nije. Ja mislim da su ljudi malo zasitili te uštobljenosti. Ja isto mislim, da. Zato ste vi ovdje, da. U spontanoj prirodi, obično, da. To je prevaziđeno već. Dobro, mislim, to ti onda ne ide. Ja sad idem. To ti onda ne ide, mislim, teško, obzirom da ovo radio novosti i to sve, pa vjerojatno imaš brdo kontakta i svega i komuniciraš s ljudima. Vi ste kao novinari upućeni u dosta u njihove živote i tako dalje i tako dalje. I pretpostavljam da imate možda i ono, znaš, drugačije, kad neko takav pozove Dženana Lončarevića na podcast i kao, nego reci ti meni, kralju, iskreno, šta si radio 14.6.2017. Ovo je kao, maturi, ne mislim. Reci ti malo više o vašem projektu. Tako je. I onda on kaže, neviđeno do sad u Srbiji, znači. Kad mi kaže neviđeno, već znam da je viđeno. Dobro, znači, lepa priča. Imamo podcast sa Natalijom, je li tako? Jeste, jeste. I tu dolaze, otprilike, je li tako, poznate ličnosti i to. Zato mi nismo bili. Čekajte polako. Ovo je sad, znači... Baba. Znači, sad ću morati da se čisti. Sljedeći gost je ti. Samo ona. Čovječ, ti si najpoznati ovdje. Ja ću reportažu da vam pošaljem. Kako ide za sada, kakva je priča, kada se odazivaju ljudi, jesu raspoloženi da pričaju, kakva im pitanja postavljaš, šta se dešava? Pa ne znam. Lakše to ili podcast ili radio? Radio, naravno. Ali podcast je zanimljiv zato što se radi na radiju, pa mi je super zato što u stvari samo ubace web kamere, pa ti si tu, ti stojiš, oni ti dolazi isto u radio. Radio, naravno, one man show, prostor, Filip to zna, upoznali smo se na jednom radiju gdje si ti malo radio. Sjećaš se? Čitao si vremensku prognozu i nešto. Pa trebao sam, ali sam skrenuo u reality. Da, onda si upoznao Ivu i... Onda je skrenuo skroz. I onda mu je sve krenulo u životu. Tačno, tačno.
Da se vratim na priču, lepi je podcast zato što ne opterećuje, što kaže Filip, zasitili su se ljudi možda uštogljenosti na televiziji, pa je sad lepše ovako. Mada ste vi dosta, dosta prirodni na televiziji, to je super. Stvarno je super ova Red televizija. Pa gledaj, kad uzmeš u obzir 10 mjeseci pred kamerama, pa kako da budemo onda uštogljenim? To je, sve smo pokazali već pre kamerama, tako da nema više ni blama ni stida. Vama nam ja tek nemam šta više ponudim. Dobro, vi se lepo razločite i to je to. Ma da, laganica to to. Kaže ovako, do sadašnji gosti, Hurikanki ili ti Hurricane, Dženan, Katarina Sutirović, Filip Cukanović, si ga pitala zašto je pio majčino mleko? Ne, koga? Filip. Ni to ni ne znam. Popio čovjek u programu, pio mleko. Ne, pitala sam ga zašto ga, da li ga je palma oborio već mnogo jako ili čisto ona... Oborio ga s nogu. Dobro je on prošao s palmom, odmah ću ti reći kako je moglo biti. S obzirom da on ima 25 kila sa krevetom... Ma ne mislim ja na to, nema vezi. Daj da vidimo, ovaj ima Kruševac geto, jedan lep video da pogledamo. Koji su to bogovi, brati? Kruševac geto da se razbije ova tenzija. Kakvi bogovi, brati? Jaj, Bože, dragi. Puštaj! Daj, brate, plakanje. Imali smo još manje vremena, a to treba da bude još bolje. Ja, kao, wow, kako bi bilo dobro smo mi. Da smo bili pozorni, što mi nismo snimili tu pesmu? Što... Ne, ne. Ne. Možda za neku stranu. Dobro, dobro. Za njega? Da. Ma dobro. Da, super, je rekao da mi izgledamo ovako a, dobro. On ne, on je super, on je mnogo lep mama. Nemam tu nekog nečega. Za razliku od pekara, šta ćemo danas? Ođe, ođe, ođe ga pekara, gdje je bureka, šta će ga spužila? Šta će ga, gdje je sira? Pa nije prazan burek, nego sa sirom je... Ja, lupom, razumiš? Vi, Slavene, imate ženu. A jok, imaš ti muža? Pa to nije za program. A ja sam za program. Ti jeste za program. E, sve pitali imam ženu. Je. Dobro, ići će. Da, još da si ne zove. Da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Ja mnogo, mnogo, mnogo stvarno volim svoj grad, volim moje Prijepoljice. Sale Sedlar. U studio. Ulazi u studio. Svira bubanj, gitaru, bas, Željko odsvira te neke sintove, klavijature, ja otpevam. Znači, minus 16, pun taj neki trg gdje smo svirali. Ja nek se ponovi 2019, sad ću biti srećan. Dok se ne skineš, ti si Dijana u stvari. Posle je Ivo, evo, Dijana, izvini, ne znam šta i tako dalje. Da, jeste, ta jedna rukavica je baš zanimljiva. I zanimljivo kako smo došli do te jedne rukavice, pošto ja sam razmišljala, Dijana Erski je modni kreator. Tačno, da. Znači ona mora da ima nešto specifično, nešto što je deo njenog stila. I onda šta da, razmišljala sam da možda da ima neki fascinator na glavi, neki šešir, nešto da, tog da. Tipa, ali onda nije pametno baš imati stalno nešto na glavi, glumac mora da se vidi moje oko, mm-hmm. ne sme ništa da skreće jest, pažnju jest, soka, jest, mi glumimo celim našim jest. Bićem. Dobro, dakle, podcast sa Natalijom, raznorazni zanimljivi, simpatični gosti, itd. Ima tu još dosta nekih formata, pričat ćemo i o njima, ali prvo da vidimo što se dešava u scrollovanju. Da li ti je da li imaš ove trbušnjake na palcu od scrollovanja? E, da znaš da već, pa i na palcu i na ovom... Formiraju se. Da su ti se ove... Jagodice. Da, jeste, pa nemaš imam. Nemaš otisak više na palcu i na ovom. Još što bi volili neki da nemaju svoj otisak, a? Da. E, pa evo, ovako, malo je drugačija priča nego Natalina, ali ne manje zanimljiva. Dakle, moji gosti su zvezde društvenih mreža. Malo pre smo pomenuli Kruševac geto, njih sam ugostila u prvoj emisiji. Kako su razlike?
Da, zaista su urnebesni. Mislim da ćemo imati prilike da vidimo deo. To su, dakle, dovodiš ljudi koji su, kako se zove? Čije su objave postale viralne. Da. Dakle, viralne, mladi glumci, pevači, influenceri, youtuberi, tiktokeri, dakle, možda i neki anonimni ljudi koji nemaju neku, da kažem, određenu profesiju. Ali iz nekog razloga svi su ih videli i dali na ono WhatsAppu u nekim grupama gde se šeruju videoklipovi ili ostalo. Da. A kako se ponašaju oni? Jel ima na ono kako su... Pošto ne znam, sad gledao sam par nekih kao intervjua i ovo i ono, ti neki kop, mislim, ovo kažem, instant popularni ljudi, aj nek bude tako. I kao ima dosta nekih koji su kao nadmeni. Sad kao, druže, kao, imam kao 300.000 followera, nemoj ti meni da... Šta znači, da li su followeri kao bitna neka stvar? E pa upravo o tome, evo, o tome sam pričala sa mojom sutrašnjom gošćom, pošto sledeća emisija ide sutra, krenuli smo prošlog četvrtka, dakle sutra je sledeće skrolovanje u 21 čas. Gošća mi je Vanja Veljić, poznatija kao Vavana. I ona je doslovno odrasla pred kamerama, počela je da radi vlogove od svoje 15. godine. I baš sam je pitala, pošto ona je zaista i youtuberka i Instagram zvezda, ima preko 300.000 pratilaca na toj društvenoj mreži, i pitala sam je kakve su brojke u realnosti. Da. I zatekla sam je sa tim pitanjem, mogu vam reći, i rekla je pa... ono, ne mogu sad tačno da se setim, ali kao naravno da ne pijem kafu sa više od, na primjer, petoro ljudi. Pa da. Normalno. A da li, kakva je ona sada, kao kažeš, odrasla pred kamerama, ali kad je ušla ono da razgovarate i to je odmah uzela telefon da snimi nešto, da ne znam, da napije, ljudi, čao, evo me ovdje. Naprotiv, nas dve smo pričale pola sata i onda smo obećali kolegama iza kamere da ćemo da se družimo jedno dva sata, mada je ona žurila. Ali je toliko jedna neposredna, fina, normalna, kulturna osoba. Zaista sam, da kažem, oduševljena, ako tako mogu da se izrazim. Zato što zaista sam upoznala jedan drugačiji način nego što možemo da je vidimo mi. I mislim da je upravo zanimljivost ove emisije u tome što će ljudi koji imaju svoje, na neki način kažem, uzore na društvenim mrežama, jer mladi zaista su, svi smo danas negde na Facebooku, Instagramu i na platformama, da ih upoznaju na jedan drugačiji način, da otkriju kako se oni nose sa tom popularnošću, šta se krije iza najzanimljivijih objava i videosnimaka koji su postali viralni u Srbiji. Jel su isti ovako privatno, lupam, kad se snima i kad se ne snima, ili su malo prebace? Isti su, isti, mogu da kažem da su isti, opušteni, Kruševac geto, evo nećete priliku da vidite. Oni su brazili. Da. Da, spremit ćemo taj prilog. Šta se dešava? Znači, to je krenulo prošlog četvrtka. Tako je, prošlog četvrtka u 21 čas i dakle svakog sledećeg četvrtka skrolovanje YouTube kanal Novosti. Pozivam dobro, ovdje kaže mlađa generacija, dobro, znači to stilisti, dizajneri, glumci, svi neki talentovani ljudi, tako da ni tu mi nećemo gostovati. Da, ali, da. Ali! Ali ko kaže da nećete? Ako neko otkaže ono bukvalno u pedo, mi možemo onda, da banemo. Onda kao, joj, čekaj, imamo nekog, pa da, pozvećemo njih. Nikakav problem, tu smo. Ne. Evo, ja ću sada da uputim javni poziv vama. Dakle, dobro, mi se šalimo, nije nama, da, nema da se namećemo, pusti. Nama je dosta emisija. Znaš, kao nemoj da pusti nas, ono, pa da vidimo vas, gledalci, da vidimo njih kako će oni da budu pred našim kamerama. Da, kad nije samo razvlačenje u pitanju, nego neki drugi format. Kad nema lupetanja. Koliko realno treba pripreme za nešto tog tipa ili sve ide onako spontano? Kao, znaš, sedneš i kao razgovaraš ili treba ipak... Pa, iskreno, ja se pripremam, da, zato što, na primjer, Kruševac geto ima ogroman broj objava i zaista sam, ja njih pratim dugo i kada sam dobila ponudu da radim ovaj posao, odnosno da se bavim ovim projektom, zaista sam bila počastvovana, odnosno bilo mi je, prihvatila sam sa zadovoljstvom, zato što pratim i odmah sam znala otprilike koga ću da ugostim u prvih 5-6 emisija. I eto, njih sam naravno među prvima, ali imaju zaista veliki broj videosnimaka i onda htela sam da izvučem zaista nekih top 5-6. Da gledaoci na nekako i oni koji ih možda ne prate, da im dočaram čime se oni to bave i na koji način oni nama donose taj svoj humor. Skečeve. Top priča.
Jedva čekam da ajde ćemo pogledamo to pa da onda ćemo prokomentarišemo, da vidimo, može, može. Da ja se smijem sad zbog jer se seti nekih ovih pitanja. Ćao ljudi. Na početku ovonedeljnog druženja mogu odmah da vam obećam dobru zabavu, zato što mi u goste dolaze majstori humora. Ovaj duo osvojio je srca pratilaca na društvenim mrežama doslovno od prvog klipa koji su objavili. Oni se predstavljaju kao rock grupa koja ima za cilj da nasmeje svakog čoveka, a moji gosti su momci iz Kruševac geta. Ja volim da igram puno. Pošto ja nemam blam, vidiš kakav sam. Ja pričam, što kaže, progovorio bi na... Ja nemam blam, ja volim da džuskam i tu svi kao zavijamo, mutimo ga što se kaže. Ja nemam blam, ja sam taj tip, na primjer. Volim da uživam, prosto izašao sam i zbog toga sam izašao. Da ću sedim sad i da posmatram ljudi.